Znači, dobrodošli u još jednu epizodu Branko ovdje s vama iz, kao što sam teo, znači evo snimamo Minecraft, igramo online, trenutno Bogdan, Milac i Marko Simić su tu, znači nova epizoda stiže sutra. Ovo sam samo snimio zato što pred spavanje onako, čekaj da, znači, idemo kuće kao što sam teo da vam kažem. I znači imamo, baš dosta smo napravili. Dobro da Marko nije zatvorio vrata, on je to zaključao. To ne može niko da uđe. Znači, ovdje smo dole napravili za Bogdana, malo pre. Ovdje znači, sve smo lepo napravili, tako da niko ne može da nas nađe. Imamo sve i svašta. Sve smo pravili, znači, kao što vidite, nismo uključivali modove da krademo, znači sve smo sami radili, sve smo išli po pećinjama, pravili smo tako da ne mislite da smo varali, kao što mogu da vam kažem, znači, to je to. Samo ću da vam pokažem onako kakav je gameplay, znači, idem čekam časkom do... Mrzim da hodam časkom, samo idem časkom do mog ovog mikrotable nego ovog sranja. Treba će mi to i to. Stvarno ne znam, znači Marko je našao šargarepu. Kad sam ga pitao gdje je našao, znači stvarno nismo znali. Znači, stvarno sam se čudio kad smo našli šargarepu. Ali imamo sve, čuvamo seno, imamo pesnicu, sve. Ovo je za Bogdana, napravili smo, to sam vam rekao. Znači, dolazi znači prva epizoda. Nije bilo snimaka zato što jedno vreme malo se poslušali u školu i zato, ali nema zato nije bitno. Znači, vidite kako je igrica. Na početku smo nas ubijali pa smo morali malo teže da se sakrijemo. I onda smo otučili, znači sad mi ovo ne treba ništa. Ovdje ću da napravim mislim jednostavno ovo košmare. Ajde bre. Znači, dobro vrata, možete misliti da sam glupa, ne radi se. Tek sam počeo da igram ovo na survivalu sa Markom Simićom, znači on me naučio neke fore, tako da sad za početak ne znam da napravim vrata, ali mislim vrata, tako da ujebte. Imamo sve, ne znam. Znači, ova će epizoda biti kratka, neće biti toliko duga. Ovo sam samo snimio onako iz jebancije. Čekaj. Trpimo sve, ne sanjamo stavljamo, sanjamo košmare. Drugovi preko otišli. Smo prebrzo. Ne vidite, ne bi se tu birojima. Evo te brže. Znači, to je. Ovdje ću da stavim. Ne uđe, znači.
ne, znači to je to. To je to, znači moram sad na spavanje. Ovo je bila samo ukratka epizoda da vam pokažem onako Minecraft i ono multiplayer i da ako hoće da igra na ovom serveru, znači zove se Endercraft, srpski server, znači kao što vidite trenutno su dostupni samo 4 valjda, ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 playera su trenutno dostupni, ali znači ovo sve bude puno, tako da stvarno je pun server uvijek i preporučujem da skinete, like, share i subscribe, znači i to je to, jebote, ja samo govorim ovo znači, ali nema veze, samo bi volio da pogledate ovaj klip, Minecraft, prva epizoda i to je to, vidimo se u sljedećem klipu, možda mi je bilo malo tiši mikrofon, možda sam tiše pričao zato što trenutno mi roditelji spavaju, ali nema veze, meni je bitno da sam ja vama snimila jedan gameplay o Minecraftu i prvoj epizodi i vidimo se, dragi moji, samo like, share i subscribe, Branko je ovdje bio s vama ove epizode, u sljedećoj epizodi vidimo se sa Brankom, Markom i Bogdanom.